Ne možete unutra. Ti ćeš da mi zabraniš. Šta je ovo, Šojiću? Dobrodošao, Pantiću, dobrodošao. Baš dobro što si došao. Evo, baš sad razgovaram s gospodin Trpković. Ono tvoje gvožđe. Ma kakvo gvožđe? Ono gvožđe, obrađeno gvožđe. E, gospodin Trpković, ovo je gospodin Trpković, ovo je Pantić, najstariji službenik, mlađi referent, duša od čoveka. Duša od čoveka. Ostavi, pričaš, Šojiću, šta znači ovo rešenje? Sasvim što da mi pitaš da ti objašnjavam za rešenje, sad kada zaključujem posao stoletja. Ma ne interesu me tvoje mučke, hoću da znam zašto sam ja neraspoređen. Vrhunski stručnjak samo se uzbuđava. Uzbuđava se lako. Izađi, Pantiću, napolje. Evo će mi dakle. Pričaš priče, daješ mi diplomu da nas ovo. Pantiću, izađi napolje. Popite vi neko pićance, popite vi neko pićance. Ne, ja bi sad stvarno morao da krenem. Sad je air-condition, sad je air-condition. Izađi napolje, Pantiću. Izađi napolje, Pantiću. Izađi napolje. Ja sam pokušala da ga zadržim, ali on je... Pa Sivonja, ćure, čaknut. Idi, molim te, razladi malo, gosim te. Air-condition. Jao, i podvođenjem se baviš. Pantiću, šta izmišljavaš sad? Znaš ti dobro šta ja izmišljavam. Mogu samo da se zasećam šta ti izmišljavaš, Pantiću. Jer to šta se mučka po tvoju glavu ne znaju ni doktori. Znam ja, Šojiću, a znaš i ti. Ne znaš ti, Pantiću. Jer da znaš, ne bi mešao podvođenje s lađenjem. Ma kako lađenje? Kako lađenje? Air-condition. Hoćeš da mi gospodin Trpković umre od toplotni udar. Jel, pa si poslao ono vrti retkog da ma ga malo oladi, jel? Pantiću, nemam vremena da ovdje da se to zamlaćavam. Kaži šta hoćeš. Jesi li mi juče na proslavi? Hoćeš bombone? Neću. A? Jesi li mi juče na proslavi? Sribi zlo bre. Neću! Hoću ono što mi pripada. Juče na proslavi. Ja te lepo kod čovjeka pitam. Hoću li ja još dugo da budem mlađi referent, a ti mi na to kažem? Jesi se sjećaš šta si rekao? Ne sjećaš. Pa nećeš. Pantiću, nećeš. Eto, to si rekao. Pa? Pa šta? Pa šta je onda ovo? Šta je? Šta me gledaš? Gledam te i mislim... Kad će da prestaneš da oblećeš po tu kancelariju ko papadać? Govoriš jedno, a radiš drugo. A to ti izvini. Ne, ja sam rekao da nećeš da budeš mlađi referent i nisi. Nego da budem neraspoređen. A to ti se ne sviđa? Ne sviđa mi se. Dobro, a jel ti se sviđa da budeš tehnološki višak? Ma nemoj, a to bi ti teo. Jel da me se kurtališeš kako god okreneš, a? Pa neću to ja. Nego? Sistematizacija, Pantiću. Pa si našao da sprovodiš sistematizaciju preko mojih leđa. A ni sistematizacija ti se ne sviđa. Ne sviđa mi se. Pa ni meni se ne sviđa da prodajem gvožđe i da ladim Trpkovića. Pa moram, jer je interes od preduzeća u pitanju. A od tog posla ti ćeš opet da strpaš ogromnu lovu u džep, a preduzeće će uvališ u još veće govno. Pantiću, nemoj da ometaš određene organe u vršenju dužnosti. A s ta govna možeš da popaseš i suspenziju. More, suspendovat ću ja tebe! A ti ćeš u ćorku! Ja u ćorku! Neposredni kontakt s kolektivom. Idi ti, Pantiću, pa dođi posle. Inače, mi radimo u preduzeći izuzetne između ljudske. Da, razumem, ja samo sad morao da krenem, stvarno. O, Jakoviću. Vruće. Reci, Mladenović, da sazivam inicijativni odbor sindikata zbog štrajka. Idi, popijemo pićance, jedno, a? Postoje osnovane indicije da direktor Šojić ima nameru da sklopi posao koji će pred...